Nikad nije bilo tako jedinstvo kao što ga mi imamo danas, a to je zasluga Saveza komunista. Hvala. Lijepo, prekinite. Brišate sa vrpca. Ja sam to htio vas informisati, a to nije za vas. Ili za vrpcu. Da. Da mi vidimo što rade tam vani Bog. Pa da vidimo malo ovo. Oni su još potrošili, mogli bi malo napraviti. Sile stare Europe sjedinile su se u svetu hajku protiv toga Bauka. Komunisti odbijaju s prezirom da kriju svoje poglede i namere. Oni izjavljuju otvoreno da se njihovi ciljevi mogu postići samo nasilnim rušenjem čitavog dosadašnjeg društvenog poretka. Neka vladajuće klase drhte pred komunističkom revolucijom. U njoj proleteri nemaju šta da izgube sem svojih okova, a dobit će čitav svet. Lenin je imao pravo. Revoluciju izvode samo plaćeni revolucionari. Mi smo diletanti. Bolje da igramo narodna kola. Svi pravi revolucionari dobijaju dnevnice kad idu na teren. Da li bi tek tražili da ovako podnesu? Idiotska situacija. Kome mi da podnesemo obračun? Zato nas niko i ne uzima ozbiljno. Svi pravi revolucionari dobijaju dnevnice kad idu na teren.
ali bi tek tražili da ovako konjušu. Idiotska situacija. Kome mi da podnesemo obračun? Zato nas niko i ne uzima ozbiljno. Idiotska situacija. Kome mi da podnesemo obračun? Zato nas niko i ne uzima ozbiljno.